danas u Osonove kupili, okupili radi promocije sportske opreme, a i dobili smo dva kompleta dresova i šorceva od kompanije Mozart. Razumevanjem, znači, te kompanije za naše probleme u egzistenciji klubova, stupili smo u kontakt sa podmenadžerom, sa menadžerom podregiona Pirot za kompaniju Mozart, Milanom Stankovićem. Razgovarali malo na tu temu. On je čovjek shvatio naše probleme, a ujedno je i bio član naše kluba ranije u mladosti. Shvatio je te naše probleme. Sa kompanijom Mozart je dogovorio donaciju dva kompleta opreme od 42 kompleta šorceva i dresova. Evo mi sad ovdje izlazimo sa momcima, sa futbolerima da promovišemo opremu i da se zahvalimo ljudima. Drago nam je kad neko misli na takve male sredine kao što je naš klub. Mi se takmičimo u obraznom Ligi Pirot, ali i nama je potrebno kao i svima drugima, jedan komplet mnogo znači, a dva je već onako baš kako treba. Mi smo zahvalni